Dobar dan. Danas ćemo, kao što sam vam obećala, da pripremimo jednu prirodnu prihranu za orhideje. Prvo što će nam trebati je 500 ml vode koju ćemo staviti da nam probi. I naravno treba će nam zeleni čaj. Ja sad imam ovaj nije u kesicama nego u infuzi. Pa vi, ako imate u kesici, vi možete jednu kesicu staviti na ovih pola litra vode, ja ću staviti jednu kašiku. Inače, ja sam ovaj čaj kupila kod Kineza, ponekad ga popijem, ne baš stalno, ali nekad. Pa možete da potražite i tamo, da vidite. I evo, znači sada da sačekam da počne da nam vri. I evo, sad nam je probrilo, dodat ćemo jednu kašiku zelenog čaja, isključiti, skloniti sa strane i ostaviti pola sata da se ohladi malo. I evo, prošlo nam je pola sata, sada možemo da procedimo čaj. I moramo da ga ostavimo skroz da se ohladi, znači da bude hladan. Čaj nam se ohladio. Ovde imamo oko 2 litre destilovane vode. Nju ćemo dodati oko 150 ml čaja. Dobro izvučkajte. I idemo da zalijemo orhideje. Evo, ja ću ih zaliti. Ja zalijem otprilike, sipam vode do pola ove saksije. I sada ostavite jedno pola sata da vam stoji u toj vodi čaj vodi. Sada je prošlo nekih 35-40 minuta, znači ne morate vi striktno se držite onog vremena od pola sata. Sada ćemo da idemo da prospemo vodu iz orhideje. I sada smo prosuli vodu. I ja sada da vam kažem da ja moje orhideje zalivam otprilike na 10 dana. A ovu, da kažem, prihranu stavljam na svako drugo, znači na 20 dana. I još da vam kažem, ovde je bila ova lepa orhideja, imala cvetove, dve grane i pušta još jednu novu granu. I sad da vam kažem, vi ih mazite, pazite, pevajte im, oni će vam dvostruko uzvratiti sa lepim cvetovima. To bi bilo to od mene, pa se mi uskoro vidimo. Pozdrav veliki!